Vi biste ga lupkali. Da, i kružili oko njega. Vi biste kružili. Da. Čini mi se lepo. Jeste lepo, vide se te. Veoma. Dobro. Ne znam šta ti. Ali ovo bila pro... Imam jednu zanimljivu dogodovštinu iz WC-a. Znam da li se to kod vas desilo. Jedan put sam u jednom elitnom hotelu. I ušao sam u WC. Wow. Je sve lepo. Mirisalo je. Muzika se čula. Ja sam lepo ušao seo. I odradio sam sa velikim uživanjem to. Ali onda je nastao jedan problem. Koji? Nije bio toalet papira. Ja... To se kod nas nikad ne dešava. Nikada. Mi vodimo računa o toalet papiru. Ja ne znam gde si ti bio, ali sramota za taj hotel. Ali... Kad bismo došli tamo, to bi bilo... Da. Ja sam morao... Kako da saniram te tvoje, svoje probleme? Seo sam ruku. Morao sam. Pa malo ruka, malo česma. Malo ruka, malo česma. Kom reći da je veoma zanimljivo. Sliče te boje na ruci sam imao. Stvarno je zanimljivo. Znači, to se kod vas nikad nije desilo. Nikada. Ne. Dobro. E sad. Vi ste ovako imate veoma važno zanimanje. Da li brinete o čistoći voditelja? O čistoći kamera? Kamermana? Da. Voditelji su uglavnom čisti. Kako? Koja vrsta čistoće? Koja vrsta prljavštine? Pa čistoće na nivou, znate. Mi vodimo računa da naši voditelji budu na samom vrhu, što ste verovatno i vi sami čuli. One koje bad girls očiste. Mislim šta reći. Ja sam voditelj! Biste meni kad da operete nešto. Šta god to bilo? Pa, mogli bismo da operemo nešto. Kao, na primjer, da očistimo nešto. Za šta vam to služi? Pa, za čišćenje. Čega, plašite me? Pa, kao, na primjer, te tu, vaše, te bubuljice tu. Samo trenutak. Kakve bubuljice? Mojte me plašiti, kad nisam imao bubuljice. Ja prosto moram. Mojte, molim vas. Nemojte. Ajde, slobodno. Ajde, sedite. Dobro. Sedite. Polako. Sedite. Ma nemoj da sedaš. Sedite. Moje. Ma ja moram, jednostavno mi dođeš. Pa hajde onda, To je bolilo. Pa nije lepo od vas. Ćišu vas kod Rajka. Ko će vas biti? Da, ali sad izgledate... Fenomenalno. Pa nemojte, Karo, pa šta će vaša mama reći? Mama, te spominje ti sad. Ona mi je rekla da nikad ne plaćam. Šta sada radim? Mi ste za sve krivi. Ja vidiš da te kopira, nosi istu maramu kao i ti. Nije to, on mene kopira, nemoj da sad... Da. Čistačice su skoro skrenule. Sam nikad nije trebao da radim sa njima. To mi je pričao Gajko. Nemaju oni škole! Nemaju oni tog znanja! Ko nema škole? S tobom rade! Ko? Nema škole? Gde ti ono? Sam napravo! Nema škole! Vidite, molim vas, Karose! Da. Jeste! Jeste! Kada? Šta? Moja majka će gledati ovo! Sam da vam kažem! Pojte me! Nemoj, molim vas! Ali jesi! Jesi, Karose! Ja prvi put. Ja duša. Strašno. A pa to mora da se proslavi. Moramo da počistimo. Šta da počistimo? Pa nered. Nered? Da. Ne želim. Vi ste štrokave prljave. Molim. Neobrazovane. To radim samo sa obrazovanim ljudima. I čistim. Ovo ima više svrha. Šta? Znaš? Šta? I ovo ovde isto. Da. Kve ja vezi imam sa tim?
Hoćeš pa pokazat ćemo ti mi. Ne želi. Šta si rekao? Ne obrzo. Šta želi? Ne mogu. Želi, želi. Da probam ja želim. Nešto. Ja ne znam. Ovo je samo početak. Samo početak. Kakav početak? Početak vašeg kraja. Početak kraja. Da. Oni gledaci, moj kraj nikad neće doći. Kone sad pokušaju neko ubistvo. Sam ja. Te majka hranila. S vitaminima kad sam bio mali. Kuda izdržim sve. Ja i volim bol. Kao što sam rekao. Tako mi je Gajk učio. Kaže, Karose, to je lepo. Čak smo nekad, on i ja, znali jedan drugom da nanosimo bol. I sviđalo mi se. Poštovani gledalci, ja se sada odjavljam. Šta će biti? Da li ću biti sljedeće emisije tu? Ja ne znam. Ma nećeš da budeš. Ali za vama ostaju! Suskratno! Doviđenja, poštovani gledalci, doviđenja! Dobro večer, poštovani gledalci. U novoj vremenskoj prognozi, vaša Jagoda i... Bane! Dakle, u Srbiji i Smederevu kišovit ove nedelje, tako da obavezno nosite kišobrane sa sobom. Kje te bre kiše spopale, Jagoda? Pa bre, ja tebe kad vidim, pa leto. Pa bre, u meni 300 stepeni. Dragi gledalci, bolje nosite kišobrane da ne prođete ko Bane. Bože, kakva prostaka. Ja, kakvi muškarac. Jagoda meni ostala verna. Ovaka muškarčina ne može se odbije vrlo lako. Zovi me noća su tri, insomnija. Ne crkući tu. Sad će ti da vidiš kako se peva. Gledaoci, sad će vam se predstavi moja rođaka Zorica junior. Junior vam znači mlađe, zato što on ima majku koja je radila sa mojom... Svi znamo što znači junior i đakice pušti prilog. Škola su škola, samo nas pitaju i uvek isto, isto pričaju. Učite, učite, brojeve datume, crtanje padeže. Učite, učite, brojeve datume, crtanje padeže. A ja znam, znam, znam sve. I posle ja crkućem. Ti ne crkućeš, ti skičiš. Ma nemoj, a šta onda ona radi? Krešti mi tu, uf, probi mi uši. Gledaoci, ovo vam je budućnost Srbije. Ako ovako svi budu pevali, gde će nam kraj bude? A šta je tvoja budućnost? Pa valjda ti i Dudo. Dragi gledaoci, to je bilo to. Vidimo se sledeće nedelje u istom terminu.